Poštovane dame i gospodo, otvaram drugo javno slušanje Odbora za spoljne poslove Narodne skupštine Republike Srbije na temu predstavljanje prvog nacionalnog izveštaja o sprovođenju ciljeva održivog razvoja. Želela bih da pozdravim potpredsednika Narodne skupštine Republike Srbije, Đorđa Milićevića, profesorku doktorku Slavicu Đukić-Dejanović, ministarku bez portfelja u Vladi Republike Srbije, zaduženu za demografiju i populacionu politiku i predsednicu međuresorne radne grupe za sprovođenje agende 2030 održivog razvoja. Profesorku doktorku Jelicu Stefanović-Štambuk, posebnu savjetnicu ministarke za evropske integracije za agendu 2030 i doktora Milorada Mijatovića, koordinatora fokus grupe Narodne skupštine Republike Srbije za razvoj mehanizama kontrole procesa implementacije ciljeva održivog razvoja. Pozdravljam sve prisutne članove međuresorne radne grupe za sprovođenje agende održivog razvoja do 2030. godine, predstavnike međunarodnih organizacija, civilnog sektora i zahvaljujem se što ste se odazvali pozivu. Pozdravljam sve prisutne narodne poslanike i narodne poslanice, članove Odbora za spoljne poslove, Odbora za financije i drugih odbora Narodne skupštine Republike Srbije. Odbor za spoljne poslove je na svojoj sednici, 73. sednici održanog 5. juna ove godine, doneo odluku da održi javno slušanje na temu predstavljanje prvog nacionalnog izveštaja o sprovođenju ciljeva održivog razvoja. Ova odluka je doneta na predlog mog kolege Milorada Mijatovića, koji je član Odbora za spoljne poslove i koordinator fokus grupe Narodne skupštine Republike Srbije za kontrolu sprovođenja ciljeva održivog razvoja. Članovi odbora i članice Odbora za spoljne poslove su ovu odluku o javnom slušanju doneli jednoglasno, a ja pre nego što dam mom kolegi, potpredsedniku Narodne skupštine Republike Srbije, Đorđe Milićeviću, reč, želim samo da vas obavestim da je fokus grupa Narodne skupštine Republike Srbije oformljena u junu 2017. godine radi kontrole uloge parlamenta u procesu implementacije ciljeva održivog razvoja propisanih agendom Ujedinjenih nacija 2030. Sada bih zamolila potpredsednika Narodne skupštine Đorđa Milićevića da uvodnim nastupom otvori naše današnje javno slušanje. Poštovana ministarka Đukić-Dejanović, poštovana profesorka Stefanović-Štambuk, uvažena koleginica Filipovski, uvaženi kolega Mijatoviću, dame i gospodo narodni poslanici, drage kolege, čast mi je zadovoljstvo što danas imam priliku da otvorim javno slušanje Odbora za spoljne poslove na temu predstavljanje prvog nacionalnog izveštaja o sprovođenju ciljeva održivog razvoja. I ovom prilikom želim da se zahvalim našim partnerima iz Kancelarije UNDP-a na svoj podršci koju je Narodna skupština dobila ovom prilikom. Ciljevi održivog razvoja i implementacija agende 2030 Ujedinjenih nacija su veoma važni za našu zemlju, naše građane i za njihovu budućnost. Narodna skupština učestvuje u zajedničkim naporima Vlade Republike Srbije, nevladinom sektoru, udruženjima građana i privatnim preduzećima u naporima da se sprovede agenda 2030 Ujedinjenih nacija kako bi od Srbije stvorili bolje mesto za život budućih generacija. U okviru svojih ustavnih i zakonskih ovlašćenja, koje uključuju zakonodavnu i nadzornu funkciju, Narodna skupština će odgovorno delovati i pridružiti se sveobuhvatnim naporima da se ciljevi održivog razvoja postignu. Koliko je god važno da se donesu dobri zakoni koji će sadržati odredbe koje obavezuju na postizanje ovih ciljeva, toliko je važno i da se budžetom Republike Srbije, koji se takođe usvaja ovde, predvide neophodna sredstva za implementaciju usvojenih politika. Treća važna stvar, a to je ono na čemu će Narodna skupština posebno se angažovati u narednom periodu, je nadzor nad implementacijom Agende 2030 na koju smo se kao država obavezali. Naši narodni poslanici su svesni odgovornosti i zadatka koji stoji pred Narodnom skupštinom u ovom zajedničkom, rekao bih, procesu. Formirali smo neformalnu fokus grupu za razvoj mehanizma kontrole procesa ciljeva implementacije, ciljeva održivog razvoja, čiji je koordinator
narodni poslanik, uvaženi profesor dr. Milorad Mijatović, kao efikasno sredstvo za usaglašavanje aktivnosti Narodne skupštine u pogledu obaveze koje proizilaze iz Agende 2030. Pored toga, 10 relevantnih odbora Narodne skupštine Republike Srbije se upoznalo sa obavezama nadzora nad implementacijom ciljeva u narednom periodu. Ćemo raditi na daljem koordiniranju i stavljanju mehanizma kontrole u punu funkciju, kako bi nadležni odbori bili u prilici da prate koliko je efikasan rad ministarstva u ovom pogledu. Važan mehanizam nadzora državne uprave i lokalne samouprave u brojnim pojedinačnim slučajevima predstavlja i održavanje sednica odbora van Narodne skupštine, što doprinosi implementaciji cilja 16 pod nazivom Mir, pravda i snažne institucije. Da podsjetim, ovaj cilj podrazumeva promovisanje miroljubivih i inkluzivnih društava za održivi razvoj, promovisanje vladavine prava i političke participacije, obezbeđivanje pristupa pravdi za sve i izgradnja efikasnih, pouzdanih, transparentnih i inkluzivnih institucija na svim nivoima. Narodna skupština se pridružila naporima u postizanju ovog cilja kroz jačanje svoje transparentnosti i otvorenosti ka građanima kao deo partnerstva za otvorenu upravu, gde su nas Interparlamentarna unija i UNDP prepoznali kao primer dobre prakse u svetu. Pored nadležnih odbora i fokus grupe i druge neformalne grupe poslanika kao što su Zelena grupa, GOPAK, Parlamentarni forum za energetsku politiku i naravno Ženska parlamentarna mreža, daju svoj doprinos sprovođenju Agende 2030 u posebnim pitanjima. Želim da istaknem da se u cilju podizanja svesti narodnih poslanika o značaju ciljeva održivog razvoja, ali i građana, skoro dve godine na naslovnoj strani zvanične internet prezentacije Narodne skupštine upravo nalaze ciljevi razvoja, a prevedena je i publikacija Parlamenti i održivi razvoj. Dame i gospodo, pozdravljamo napore Vlade Republike Srbije i ministarke Đukić Dejanović, koje čine na efikasnoj implementaciji Agende 2030 i cenimo svu energiju, entuzijazam i trud koji su usmereni ka postizanju ovih ciljeva. Takođe želim da se zahvalim zbog toga što se narodni poslanici i članovi naše fokus grupe redovno pozivaju na sastanke međuresorne radne grupe za sprovođenje Agende održivog razvoja. Ovu saradnju smatram prirodnom i dobrodošlom. Takođe, pozdravljam dostavljanje prvog dobrovoljnog nacionalnog izveštaja za Republiku Srbiju u Narodnoj skupštini i uložene napore na izradi izveštaja koji će biti sledećeg meseca predstavljen u Njujorku, a u kojem je učestvovala i Narodna skupština. Posebna pažnja je usmerena na ciljeve 8, 10, 16 i 17, što smatram posebno važnim, jer su kontinuiran, inkluzivan i održiv ekonomski rast, puna i produktivna zaposlenost i dostojanstven rad, kao i jednakost među ljudima i snažne i pravedne institucije važan aspekt Agende 2030, a istovremeno i od velikog značaja za razvoj naše države i našeg društva. Još jednom želim da istaknem da su nam važne aktivnosti vlade u pogledu sprovođenja Agende 2030 i da ćemo u skladu sa našim ustavnim i zakonskim ovlašćenjima pratiti proces implementacije, čime ćemo naše mehanizme u punoj meri staviti u službu ciljeva održivog razvoja. Očekujem punu saradnju sa međuresornim radnom grupom u tom pogledu i u narednom periodu i da će ova saradnja doprineti punoj implementaciji ciljeva, što zaista smatram da je u interesu naših građana i ono što je najvažnije, što je u interesu budućnosti naše dece. Hvala na pažnji. Poštovani gosti, dragi kolege narodne poslanice i narodni poslanici, dame i gospodo, nadam se i verujem da ćemo se složiti u oceni da je veliki značaj Agende za održivi razvoj 2030 Ujedinjenih nacija u tome da iskoreni siromaštvo i da svet uspostavi na osnovi održivog razvoja. Uvek treba imati u vidu da 17 ciljeva održivog razvoja i 169 podciljeva obuhvataju tri stuba održivog razvoja: ekonomski, socijalni i zaštitu životne sredine. Stoga, sa osnovom možemo reći da realizacija Agende 2030 znači bolju budućnost Srbije. Toga smo u Narodnoj skupštini Republike Srbije i itekako svesni, zato smo i formirali našu fokus grupu za praćenje implementacije ciljeva održivog razvoja, ali smo i itekako posvećeni i na spuštanje ciljeva održivog razvoja na lokal i uključivanje što većeg broja mladih ljudi koji treba da budu i nosioci sprovođenja ciljeva održivog razvoja.
Želim da napomenem da su osnovne funkcije parlamenta, kao što su donošenje zakona, budžetiranje, nadzor i zastupanje interesa birača, od ključnog značaja za potpuno sprovođenje ciljeva održivog razvoja. I narodni poslanici su bili izuzetno posvećeni donošenju zakona koji su u skladu sa agendom. Uspešno sprovođenje takođe podrazumeva i maksimalno iskorišćavanje svih raspoloživih resursa kako bi se obezbedio najbolji mogući rezultat. U skladu sa tim, Narodna skupština Republike Srbije je i izglasala zakon o budžetu za 2019. godinu, u kojem je i predviđeno prvi put finansiranje međuresorne radne grupe pri kabinetu ministarke bez portfelja za demografiju i populacionu politiku. Takođe, fiskalna politika kao i svi vidovi ekonomskih politika su u skladu sa nacionalnim planom za ciljeve održivog razvoja. Veoma je važno da istaknem da sve što radimo kao fokus grupa građani Srbije mogu da prate na sajtu Narodne skupštine Republike Srbije, ali i blogu gde mogu pored svega da se građani informišu i o aktivnostima, ali i da pronađu različita dokumenta relevantna za ciljeve održivog razvoja. Mi, narodni poslanici, trudimo se da u komunikaciji sa građanima koji su nas neposredno birali formiramo različite politike i uspostavimo prioritete. Upravo zato je i cilj fokus grupe Narodne skupštine da upozna što širi krug ljudi i javnosti u celini sa ciljevima održivog razvoja. Dobra saradnja naše fokus grupe i međuresorne radne grupe za sprovođenje ciljeva održivog razvoja dobija i novu dimenziju ovim dostavljanjem izveštaja Narodnoj skupštini, i to je praktično prvi dobrovoljni nacionalni izveštaj o sprovođenju ciljeva održivog razvoja, a saradnja institucija u celini je svakako važna u sprovođenju ciljeva održivog razvoja i veoma je važno što će ovaj prvi dobrovoljni nacionalni izveštaj Srbije biti sledećeg meseca predstavljen u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Upravo će ga predstaviti naša uvažena ministarka profesor dr. Slavica Đukić-Dejanović kao neko ko je na čelu ove međuresorne radne grupe. S tim u vezi pozdravljamo činjenicu, dakle, da je Srbija pripremila ovaj dobrovoljni nacionalni izveštaj i da su praktično u tom izveštaju uključeni svi državni resori, agencije, kancelarije, vlast na lokalu, nezavisna tela, međunarodni partneri, privatni sektor, civilno društvo, dakle sve ono što smo do sada radili. Izuzetno mi je zadovoljstvo što danas na ovom javnom slušanju u ovoj sali vidim mnogo predstavnika nevladinog sektora, civilnog društva, bez kojeg je nemoguće obezbediti sveobuhvatnost u implementaciji Agende 2030, i to je takođe od posebnog značaja i za naš buduću saradnju i budući razvoj. Budući da smo svi svesni značaja sprovođenja Agende 2030, sigurna sam da ćemo svi u skladu sa svojim odgovornostima nastaviti sa punim angažmanom u ovom zajedničkom poslu od izuzetnog značaja za budućnost svih nas. A sada bih dala reč gospođi Slavici Đukić-Dejanović. Izvolite. Zahvaljujem, gospođo Filipovska. Uvaženi potpredsjedniče gospodine Milićeviću, poštovana profesorka Stefanović-Štambuk, poštovani profesore Mijatoviću, dame i gospodo narodni poslanici, prijatelji održivog razvoja. Zadovoljstvo mi je izuzetna čast što danas u Domu Narodne skupštine Republike Srbije učestvujemo svi skupa u javnom slušanju o prvom dobrovoljnom nacionalnom izveštaju koji će 17. jula ove godine biti predstavljen na političkom forumu na visokom nivou u sedištu Ujedinjenih nacija u Njujorku uz još 40 delegacija drugih država. Dobrovoljni nacionalni izveštaj je za nas naravno mnogo više od značajnog dokumenta.
To je proces koji je obuhvatio međusobnu saradnju, deljenje iskustava, izazova, primjera dobre prakse između državnih organa vlasti, jedinica lokalne samouprave, organizacija civilnog društva, privrednih aktera, međunarodnih organizacija i ostalih partnera. Dobrovoljni nacionalni izveštaj je sačinjen u potpunosti prema smernicama Generalnog sekretara Ujedinjenih nacija. Pored glavnih poruka koje su već dostavljene Ujedinjenim nacijama DESA, izveštaj sadrži sledeća poglavlja: uvod, metodologiju i proces pripreme izveštavanja, zatim učestvovanje više zainteresovanih strana, posebno poglavlje je vlasništvo nad ciljevima i uključivanje ciljeva održivog razvoja u nacionalne okvire, zatim integrisanje sve tri dimenzije o kojima je gospođa Filipovska nešto rekla, strukturna pitanja, ciljevi i podciljevi ili dometi, sredstva implementacije, budući koraci, naučene lekcije i, naravno, izveštaj ima i svoj zaključak. Dokumentu su pridodati aneksi Republičkog zavoda za statistiku, UNICEF-a o ključnim porukama i preporukama mladih i organizacija civilnog društva. Prvim izveštajem dobrovoljnog nacionalnog izveštavanja Republike Srbije podstaknut je proces saradnje cele vlade i celog društva u cilju stvaranja održivih mogućnosti dostupnih svakome i svuda u Srbiji. U ovom procesu prepoznali smo faktore koji su doprinjeli uspesima, ali i takozvana uska grla, slabosti i nedostatke, mapirali smo izazove i oblasti u kojima nam je potrebna podrška i pomoć. Konstatovali smo da su garant dostizanja održivosti što veći broj ljudi kreativnih potencijala, građenje kapaciteta znanja i veština, odgovorna primjena dostupnih modernih tehnologija, sveobuhvatni pristup očuvanju života na zemlji, kao i stabilna i održiva ekonomija Srbije. Napredak u primjeni ciljeva održivog razvoja Vlada Republike Srbije realizuje kroz 6 prioriteta o kojima je predsjednica vlade detaljno nedavno govorila. To su povezivanje partnerstva i integracija Srbije sa Evropom i svetom, zatim postizanje bržeg, inkluzivnog i održivog privrednog rasta baziranog na ekonomskom, naučnom i inovacionom potencijalu. Sledeći cilj je efikasno i delotvorno pružanje javnih usluga, unapređenje ljudskih prava i bezbednost, obrazovanje za 21. vek i digitalizacija. Posebnu snagu razvojne vizije naše zemlje dodatno daje i proces pristupanja Republike Srbije Evropskoj uniji, multilateralizam i međunarodna i regionalna saradnja. U sadržaju dobrovoljnog nacionalnog izveštaja prati se napredak u dostizanju svih 17 ciljeva održivog razvoja, i to navodeći šta smo kao država u poslednje 4 godine preduzeli na putu implementacije Agende 2030. Urađeno je puno toga. Izvestili smo o stavovima mladih i o ocenama stalne konferencije gradova i opština. Današnja deca i mladi, kao i njihove vizije održivosti, će do 2030. godine biti nosioci društva i društvenih promjena, a jedinice lokalne samouprave svojom aktivnom podrškom čine i činit će da se ispuni obećanje da niko u Srbiji ne bude ostavljen iza kolone, kao što je moto Agende 2030 Leave No One Behind. Mladi i donosioci odluka na nivou jedinica lokalne samouprave imaju najveći potencijal, a i obavezu da u budućnosti svaki pojedinac bude uključen u razvoj. Jedinice lokalne samouprave mogu i treba najbolje da prepoznaju specifične potrebe i potencijale svog lokalnog stanovništva. Do stavova, mišljenja i sugestija mladih došli smo organizovanjem konsultativnih procesa uz podršku UNICEF-a. Ovom prilikom se naravno zahvaljujem. Konsultacije su uključile panele mladih sa zaštitnikom građana i poverenikom za zaštitu ravnopravnosti, kao i javni poziv upućen mladima putem društvenih mreža, organizacija građanskog društva i škola da iskažu stavove u posebno organizovanoj online anketi u kojoj je učestvovalo 550 dečaka i 1587 devojčica. Mladi su iskazali veliku zainteresovanost i iznijeli gledišta ne samo o ciljevima održivog razvoja, već i o vrednovanju napretka u njihovom dostizanju.
U okviru dve posebno uspostavljene fokus grupe prikupljeni su i stavovi stotine mladih muškaraca i žena kao i mišljenja dece u sukobu sa zakonom i mladih Romkinja iz istočne Srbije. Pisane smernice stalne konferencije gradova i opština bile su od velikog značaja i s tog razloga su pridodate mišljenjima mladih u delu izveštavanja po svakom pojedinačnom cilju. Jedinice lokalne samouprave, baš kao i mladi, biće naš ključni partner u preduzimanju daljih koraka radi podizanja javne vidljivosti Agende 2030 i njenih ciljeva svakome i svuda u Srbiji, da se dopre do svih zainteresovanih, do svakog pripadnika građanskog društva, privatnog sektora i javnosti radi potpunog obaveštavanja, uključivanja ka dostizanju ciljeva, kao i praćenja njihovih ostvarivanja. Uz pomoć Kancelarije za saradnju sa civilnim društvom uputili smo javni poziv organizacijama civilnog društva da daju svoj doprinos u kreiranju dobrovoljnog nacionalnog izveštaja Srbije. Koristim priliku da izrazim uverenje da će organizacije civilnog društva nastaviti partnersko učešće i u daljim aktivnostima na implementaciji Agende 2030, a posebno zahvaljujem onim organizacijama koje su učestvovale u dosadašnjem radu i dale doprinos ovom izveštaju, a bilo ih je preko 20. Značajni doprinos u ovom izveštavanju imali su pisani inputi ministarstava, vladinih kancelarija, nezavisnih državnih organa, agencija, partnera iz privrede, organizacije Ujedinjenih nacija u Srbiji i drugih međunarodnih partnera, posebno Nemačke organizacije za međunarodnu saradnju. Prvi izveštaj dobrovoljnog nacionalnog izveštavanja potvrdio je potpunu privrženost cele vlade i celog društva u ključnim principima Agende 2030, a da podsjetim, to su univerzalnost po opsegu i primenjivosti u svim zemljama, u svakom kontekstu i u svakom trenutku, zatim nezaobilaženje nikoga razvojem tako da korist dopre do svih, posebno onih najugroženijih otklanjanjem ranjivosti i diskriminacije kojima su izloženi i pogođeni. Sledeći je međupovezanost i nedeljivost svih 17 ciljeva održivog razvoja, zatim uključenost svakog pojedinca bez obzira na rasu, pol, etničku pripadnost ili identifikaciona opredeljenja i identitet i partnerstva različitih zainteresovanih strana za dostizanje ciljeva održivog razvoja prikupljanjem i deljenjem znanja, stručnosti, kao i pribavljanjem i korišćenjem tehnologija i izvora finansiranja. Kroz izveštaj veliki značaj pridajemo i u praksi ćemo pridavati partnerstvima. One su preduslov građana i posebno su izražene na polju infrastrukturnih, privrednih i kulturnih veza kojima se unapređuje razvoj i primenjuju rešenja unutar Srbije, u regionu Evrope i u čitavom svetu. Učinjen je korak u obezbeđivanju početnih finansijskih sredstava implementacije ciljeva održivog razvoja u Srbiji. Po prvi put su, kao što ste već imali prilike da čujete od gospođe Filipovske, 2019. godine opredeljena budžetska sredstva za ovu namenu, a korišćenje finansijskih instrumenata Evropske unije iz predpristupnih fondova su ostvarivana, ali struktura i način budžetiranja ciljeva održivog razvoja ostaje zadatak za 2020. godinu. Građani Srbije već su se u nacionalnim konsultacijama započetim 2012. godine o novoj globalnoj razvojnoj agendi nedvosmisleno izjasnili da Srbija kako žele poštuje i neguje različitosti, mirna je, demokratska, socijalno, rodno, unutar i međugeneracijski pravedna država u kojoj svaki pojedinac ostvaruje prava na dobrobit i prosperitet uživajući zaštitu ličnog dostojanstva i slobodu svojih izbora. Međuresorna radna grupa za sprovođenje agende Ujedinjenih nacija o održivom razvoju do 2030. godine, kao i celokupna vlada Republike Srbije, ostaje čvrsto posvećena ubrzanom promovisanju sprovođenja agende 2030, kao i da doprinese realizaciji volje njenih građana. Zahvaljujem na pažnji i želim vam nam mnogo uspeha na ovom putu. Hvala. A sada bih zamolila profesorku doktorku Jelicu Stefanović-Štambuk, posebnu savjetnicu ministarke za evropske integracije, da uzme reč na ovom javnom slušanju. Izvolite. Najljepše vam hvala.
Ono što ja prvo želim da se zahvalim na ovom pozivu, a dodatno da kažem da mi je zaista ne u onom obliku kurtoaznog odnošenja prema vašem domaćinu, zaista čast i zadovoljstvo, zato što je pre svega spoljnopolitički odbor Narodne skupštine, njegova fokus grupa, jedan od onih oblika koji su institucionalno ključni za ostvarivanje Agende 2030 i u tom pogledu Srbija je među onim retkim zemljama u kojoj je parlament počeo i odmah nastupio kao bitan partner. Bitan partner sa svoje dva instrumenta ozbiljnog nadzora i kontrole sprovođenja svih politika vlade, a dodatno onoga što je još bitno čemu agenda služi kada pominjemo cilj 16, uvek zaboravljamo da je osnovna poenta drugačije kreiranja politike, odnosno vladavine koja počinje od svakog pojedinca, to je sposobnosti predlaganja zakona koje idu od građana kroz njihove inicijative i sposobnostima da oni pokrenu promene. To znači, ne znači samo uključiti građane kada je stvar gotova, nego dati građanima mogućnost da predlažu i kreiraju one ideje, one zamisli i one inicijative koje su ključne. Sada bih želela da vas upoznam sa detaljima koji su veoma značajni zato što mi danas zapravo govorimo o dva dokumenta do sada proizvedena u ovom procesu, čime ću još nešto reći koliko je parlament imao dobro iskustvo, mi smo videli istovremeno i neke iskustva slabosti vlade. Znači, ono što je u ovom procesu činilo teškoću jeste nedostatak našeg redovnog izveštavanja koje je periodično, tako da smo sada se suočili sa tim da ono što nam je sledeće jeste da ovaj mehanizam koji je potreban, a to je pregled koji se dešava barem jednom godišnje, ako ne i češće, nam omogućava brže i efikasnije pronalaženje načina za ispravljanje kursa na kome se nalazimo i mnogo ozbiljnije aktivnosti da se izbegnu slabosti, da se na vreme uoče problemi koji su u povoju i onda deluje i naravno da se uska grla što pre identifikuju da ne bih čekali kada vreme već ozbiljno prođe i kada je za svaku intervenciju kasno. Tako da je osnovna poruka cele agende da jednom razmišljamo o upravljanju i vladavini na način da ne popravljamo jedno, a kvarimo sve ostalo. I zato je integrisanost sva tri činioca održivog razvoja i ekonomskog i socijalnog i zaštite životne sredine toliko presudna za svaku zemlju. Hoće li uspeti ovu integrisanost da obezbedi i da li će moći da obezbeđuje ovu holističku dinamičku ravnotežu koja zahteva stalno angažovanje. Dva proizvoda koja su nastala u dosadašnjem procesu pregleda, jer ovaj deo pregleda je sastavni deo onoga što je mehanizam praćenja i nadzora u celom društvu sprovođenja Agende 2030, je pre svega imao glavne poruke. Glavne poruke su dostavljene 17. maja, kao što je rok i postavljen, i ove poruke su već analizirane i ja želim da vas upoznam sa rezultatom analize koja je zvanično objavljena. Znači, Međunarodni institut za održivi razvoj objavljuje ovakve analize za sve zemlje i mi se nalazimo među 47 zemalja koje ove godine predstavljaju dobrovoljni izveštaj. Ovo predstavljanje se dešava u političkom forumu visokog nivoa koji se održava u ekonomskom i socijalnom savetu, jer ova godina je neobična još po jednom. Ove godine će se prvi put, od kako je počela da se sprovodi agenda za održivi razvoj do 2030. godine, 1. januara 2016. godine, održati summit. Znači, ovaj visoki politički forum će održati i u Generalnoj skupštini koja je usvojila Agendu 2030, koja je njena rezolucija, pregled globalnog ostvarivanja Agende 2030 i dostizanja ciljeva održivog razvoja. Znači, ovakvi događaji, uz nezaboravljanje da su ove godine već prethodno održani pregledni sastanci koji su ocenili sprovođenje Addis Abeba akcijone agende, koja je ključna za finansiranje i pronalaženje novih načina finansiranja Agende 2030, zato što ovaj model zahteva takvu vrstu novih vidova i novih načina pronalaženja sredstava, koja se ne tiču samo finansija, nego se tiču i vrsta partnerstva i tehnologije i vrsta potrebnih znanja, zato što se mi globalno svi nalazimo u procesu uzajamnog učenja.
međusobnog podučavanja. Niko nema nikakav recept, niko nema nikakvu vrstu hiperznanja, svako je dužan i obavezan da pomaže onome drugome partnerski da svi zajedno idemo prema realizaciji Agende 2030. Moram da vas upozorim da će globalni izveštaj već u nacrtu kako postoji pokazati da se u velikom broju ciljeva ne nalazimo na pravom putu kao čovečanstvo. To znači da ni jedna pojedina država nije na tom ispravnom putu i da ono što je hitno činiti jeste podignuti nivo ambicije. Nivo ne samo ambicije koje će biti prazne reči o velikim akcijama koje slede, nego zaista o merljivim, opipljivim koracima koje svako pojedinačno može da učini, svaka pojedina zemlja ili svaki pojedinac. Ovo je plan akcije ne samo za države, ne samo za međunarodne organizacije, ne samo, ovo je jednostavno plan delovanja za svakog pojedinca. Naravno, država je ključno odgovorna zato što ceo ovaj proces države i vode i ostvaruju. Pomoć uživaju, ali na njima jeste da pronađu svoje sopstvene modele. Kada je analiza izvršena onoga što su stigle kao naše glavne poruke, Azerbejdžan, koji je u ovoj grupi istočnih zemalja među kojima smo i mi, pored nas su to još Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Azerbejdžan je ovo drugi, recimo, dobrovoljni nacionalni izveštaj. Nama, Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini je prvi i veoma je bitno da je istaknuto u analizi između ove tri zemlje, bez ikakve potrebe da ističem bilo kako takmičenje, nadmetanje, poređenje ili bilo što drugo, nego samo faktografiju, da ono što je istaknuto da je Srbija u svojim porukama pre svega ukazala na obrazovanje 2017. godine unutar njene Narodne skupštine, fokus grupe za razvoj mehanizama kontrole procesa implementacije ciljeva održivog razvoja, da je fokus grupa inicirala prvo javno slušanje o ciljevima održivog razvoja i njihovom sprovođenju i da vladin izveštaj Skupštini je izuzetno bitan zato što Skupština postaje centar javnog zagovaranja ciljeva održivog razvoja time što kreira legalne zakonske okvire i obezbeđuje budžet za posebno finansiranje ostvarivanja ciljeva održivog razvoja, ali zato što se povezuje i sa različitim zainteresovanima, kakav je i ovaj današnji naš susret i rasprava koja je bitno savjetodavna i gde vaša mišljenja su izuzetno bitna za ono što će biti predstavljeno, jer postoji treći rezultat, a to je predstavljanje samog izveštaja u kome se ovaj rezultat danas će biti iskazan u izlaganju naše predsedavajuće međuresorne radne grupe, zato što ovo nije formalni događaj, nego stvarni deo uticaja u kome će ključne preporuke i vaše ocene kako i kojim koracima dalje biti zapravo uvaženi i izneti. Ono što jeste bitno, jeste isticanje i da je Srbija u celosti posebno dobro sarađivala sa razvojnim sistemom Ujedinjenih nacija, zato da bi unapredila koherentnost i sektorskih i međusektorskih politika za ciljeve održivog razvoja i naravno o održanim i subregionalnoj konferenciji koja je bila u septembru, ali posebno i onoj konferenciji, odnosno seminaru za parlamente koji je održan i čiji je organizator bila sa Interparlamentarnom unijom ova Skupština. Sada bih vas upoznala sa strukturom dobrovoljnog nacionalnog izveštaja koji ove godine ima za zadatak da doprinese produbljenom analiziranju ključne ovogodišnje teme. Ključna ovogodišnja tema jeste osnaživanje ljudi i osiguravanje onoga što je u celom osnaživanju najbitnije, uključenosti i ravnopravnosti do jednakosti. Praktično, svi akcenti našeg izveštaja su učinjeni tako da doprinesu ovoj produbljenoj analizi. Znači, to su ciljevi koji se produbljeno posmatraju. Cilj 4, znači radi se o kvalitetnom obrazovanju, potom cilj 8, dostojanstveni rad, 10, smanjivanje jednakosti unutar i između država, cilj 13, akcija za klimu i naravno ciljevi 16 i 17, 16, mirna i održiva društva i naravno partnerstvom za cilja, što sve pokazuje da suštinski je neophodno i ono što je veoma bitno i da ova Skupština ima svoje mišljenje, jeste inicijativa da se pored cilja 17, znači partnerstva koji se pregleda redovno svake godine, možda krene i sa obavezom
svakogodišnjeg produbljenog razmatranja i cilja 16. Zato što bez mira nema ni jednog cilja i zato što bez unapređivanja institucija i njihovog snaženja ne postoji mogućnost da bilo kakvu promenu kao državnom razvoju ostvarite prinudom, prisilom ili bilo kakvom vrstom genijalne politike koju sprovodite iz nekakvog centra. Ciljevi koji nisu ciljevi svakog čoveka nisu ciljevi, nego su komande koje neće dovesti do održivog razvoja i to je ono što je već uveliko poznato. Zbog toga su osnove u oceni progresa, odnosno napretka u dosadašnjem sprovođenju ciljeva održivog razvoja i svih njihovih dometa, mi smo izvestili o svih 17, uključujući i da je ova rasprava doprinula tome da uvidimo da cilj 14, onaj koji se naziva kratko život pod vodom, ne može da bude eliminisan iz našeg redovnog praćenja, ocenjivanja i izveštavanja i rada na njemu, zato što to što mi nismo zemlja koja ima izlaz na more, zato što nemamo luke, nemamo mora i nemamo okeane, ne znači da naše reke ne utiču u mora i da plastika, na primer, koju mi redovno šaljemo svima, ne dopire do svih kroz okeane i ponovo nama natrag. Prema tome, ovo je nešto što je pokazalo gde mi još dodatno možemo da unapredimo mehanizam. Ali ocenu smo hteli da imamo ne samo kroz statistiku, nego kroz ocene građana koji zapravo su oni koji doživljavaju sprovođenje za sada tako kako jeste, zato što ne učestvuješ uvek dovoljno u predlaganju potrebnih ni zakonskih rešenja, ni politika, a ni mera koje bi bile podesne. Ovo je način da se oni uključuju i da im se omogući prostor. Znači, ona grupa koja je nužna da se osnaži prva, najbitnija i najznačajnija, jeste omladina. Zašto? Zato što mi govorimo o načelu ili principu ne ostaviti nikoga na začelju ili ne isključivati nikoga, nikoga ne zaobići, to je temeljni princip o kome se od svih pet principa koje ste čuli i koje predsednica međuresorne radne grupe navela, ovaj je ključan. I on mora da bude istinito dokazan. Znači, nije dovoljno reći vlada radi na ostvarivanju ili postavila je, nego tačno izmeriti i mi smo ovoga puta to merenje vrlo jasno uradili, ne samo koristeći statističke, nego ono što su ocene koje je dala između ostalog misija MAPS, odnosno Mainstreaming Acceleration i Policy Support Ujedinjenih nacija kroz jedan mehanizam koji koriste i druge zemlje i ta procena koliko smo pogotovo kod ranjivih grupa učinili i kod onih grupa koje su uglavnom isključivane ili podložne oblicima diskriminacije su ovde uključeni. Ovaj izveštaj nije lakirarka, ovaj izveštaj nema nameru da slika ružičaste slike, ovaj izveštaj nema nikakve naočare koje treba da budu naočare vlade, ovo je izveštaj koji vlada podnosi pod punom odgovornošću za ono što su građani rekli, znači pre svega omladina, istraživanje i njegovu strukturu ste čuli, koje je urađeno u saradnji sa UNICEF-om i čije je zapravo UNICEF-ovo istraživanje i naravno ono što je nama najbitnije zbog ovoga što je smanjivanje nejednakosti, a smanjivanje jednakosti unutar i među zemljama se ne može izvršiti ako se potpuno ne pregleda stepen i oblici nejednakosti koji postoje u svakoj lokalnoj zajednici, u svakoj lokalnoj sredini, među lokalnim zajednicama, među našim opštinama i gradovima, zato što je to jedino objektivno merilo da li i možemo da znamo odakle počinjemo, šta smo radili i na koji način. Poenta svih ciljeva održivog razvoja jeste merenje. I to nacionalno merenje. Globalni indikatori postoje, ali ona zemlja, znači, mi smo izvršili naše nacionalizovanje, kako se to kaže, ciljeva održivog razvoja. Ovih 6 putanja koje je vlada odabrala da ostvaruje ciljeve, zato što su svi povezani, nemojte se brinuti, nije potrebno za svaki cilj imati politiku, nužno je da svaka politika veoma jasno zna kojim ciljevima koji su je primarni omogućava i olakšava postizanje onih drugih, a kojima to ne uspeva. Koji olakšavaju, a koji ne doprinose određenim ciljevima. Nećete ništa dobiti ako dovedete fabriku koja je izuzetno, će zaposliti 10.000 ljudi, ali istovremeno proizvoditi količinu ugljen dioksida ili gasova staklene bašte ili držati radnike u neravnopravnom položaju da ne mogu da uživaju svoje osnovna prava koje su im zakonski garantovana u radu. Prema tome, tu održivog razvoja nema. Ono što jeste, jeste da je vreme za istine.
Te istine, koliko su god neprijatne nekome, one su korisne zato što možemo da znamo još nešto što je zanimljivo zaboravljeno i što smo mi otkrili u ovom procesu, a to je da mnogi građani Srbije, pa čak i oni koji su zaduženi za vođenje politike, zaboravljaju da je održivi razvoj preuzet i u Ustavu iz 2006. godine jasno određen kao nadležnost i obaveza Republike Srbije, kao što je to i ostvarivanje uravnoteženog razvoja. Prema tome, zbog toga je u ovom momentu, u ovom našem pokušaju da pokrenemo nove mehanizme ubrzanog uključivanja u kreiranje politika i pre svega koherentnost svih politika koje se do sada vode, utvrdili smo da strateški okvir je u redu, zakonski okvir je u redu, politike postoje, ali nažalost mere i merenje efekata mera nam još nisu dovoljno dobri, tako da ono što jeste cilj, jeste da sada svi zajedno, imajući sliku pred sobom koja je jasna, raspravljajući o njoj, ja sam sigurna da ćete izveštaj svi pogledati, pročitati, dati svoje komentare, i to komentare pogotovo u pogledu narednih koraka. Moram da kažem da je u institucionalnom mehanizmu, jer to sam sada obavezna spremnošću da odgovorim na sva ostala pitanja koje se interesuju strukturu, je predsednica izveštaja rekla o bilo kom njegovom delu. Ono što jeste značajno jeste da je ovaj izveštaj u institucionalnim mehanizmima, kao što je uradio i u glavnim porukama, izneo one podatke i one činjenice koje ste vi, znači faktički naši domaćini, danas odbor za spoljna pitanja i fokus grupa dostavili u upitniku. I naravno, izuzetno je značajno da smo vaš naredni korak koji ste rekli, a to je da ćete izvršiti samo procenu ove godine u novembru mesecu vaših aktivnosti na postizanju i stvaranju ovog mehanizma koji ste govorili bitan. Tako da u ovom momentu ja mislim da sam osnovne elemente dala sa naglaskom na kraju na još jednu stvar. Proces agende ili proces ostvarivanja agende 2030 nije ni na koji način proces koji je uporedan, pomažući sinergijski sa procesom evropskih integracija. Zašto? Zato što je proces ostvarivanja agende 2030 integrisan u proces pridruživanja Srbije Evropskoj uniji. U ostalom, pogledajte, mi smo u velikoj meri koristili nalaze najnovijeg izveštaja o Srbiji Evropske komisije iz 2019. godine, da imamo veoma jasnu sliku i navodimo one propuste koji su tu navedeni i koji se mogu učiniti za ispravku naših politika i strateških okvira, zato što je ono što je bitno kroz celu istoriju praktično i održivi razvoj u našem ustavu i stvaranje nacionalne strategije održivog razvoja koja je istekla 2017. ali to ne znači da nas nije obavezivala i da nas ne obavezuje. To ne znači da u njoj nisu stvoreni nacionalni indikatori, štete što se ne prate, zato što je ova strategija bila izuzetno dobro napravljena, zato što je ona imala odličan akcioni plan i zato što je taj akcioni plan sadržao nacionalne indikatore za merenje i utvrđivanje. Naravno, ostaje sada da vidimo kako ćemo uraditi ono što potpuno nacionalizacija podrazumeva, a to je izgradnja sistema nacionalnih indikatora praćenja koje obuhvata lokalni nivo i u koji su u potpuno raširjeni podaci. Prema tome, ovaj izveštaj je uključio nalaze svih mišljenja mladih i mišljenja onoga što je ključna organizacija, zapravo jedinica lokalne samouprave, u njihovim ocenama dostizanja napretka ciljeva, zato što onako kako građani vide da se ostvaruje, ono što vlada misli da je možda idealno ili savršeno, zapravo se vidi samo kroz ova mišljenja je li tako ili nije. A agenda 2030. godine jeste zapravo agenda za svakog pojedinca na ovoj planeti, ukoliko ne želi da više živi pod stidom, da na ovom svetu postoji i dalje užasna glad, ekstremno siromaštvo i da istovremeno jedna rečenica koji meni ne da mira i lično da zaspi mirno, jeste rečenica jednog od onih koji su između 12 i 14 godina protestovali prethodnih meseci na ulicama gradova Evrope sa jednim pitanjem: šta će mi fakultet ako nemam budućnost, kada više neće biti moguće 2030. verovatno da živimo na ovoj planeti. Nije to pitanje alarma, nije to pitanje krize. Mi se u krizi koja je kriza zaista ozbiljnog uništavanja
uslova za život koje ljudi mogu da izdrže na ovoj planeti bitna, šesto istrebljenje zapravo vrsta je u toku, to nije pitanje jakog jezika, to je pitanje trezvenog jezika i to je jezik nauke koji upozorava ako se danas nešto ne uradi, sutra je zapravo završena svaka mogućnost akcije. Najlepše vam hvala na pažnji. Gospođo Stefanović-Štambuk, zahvaljujem se na vašem izlaganju. Nacionalno merenje implementacije ciljeva održivog razvoja je upravo jedan od prioriteta fokus grupe i o tome će sada govoriti, a i o drugim našim predlozima, moj uvaženi kolega Milorad Mijatović, kao i struktura i način finansiranja za 2020. godinu koju je spomenula ministarka Đukić-Dejanović, treba da bude naš zajednički zadatak zajedno sa nevladinim sektorom. Fokus grupa je prošle godine pokušala sa amandmanima koji su odbijeni od vlade Republike Srbije, ali ove godine smo na vreme krenuli i budite uvereni da neće tako proći. Hvala vam veliko. Gospodine Mijatoviću, kolega Mijatoviću, izvolite. Hvala. Poštovana gospođo ministar Đukić-Dejanović, poštovani potpredsedniče Narodne skupštine Republike Srbije, poštovane kolege narodni poslanici, dame i gospodo, kao i svi, ja ću izraziti veliko zadovoljstvo što se nalazim sa vama i što možemo ovde u Domu Narodne skupštine da govorimo o ciljevima održivog razvoja. Mene uvek profesorica Jelica Stefanović-Štambuk ispiriše. Ja ću odustati od svog izlaganja koje imam zapisano, pa ću reći nekoliko teza koje su ovog trenutka veoma bitne, veoma važne. Prvo, zaista smo na vreme krenuli u ostvarivanje ciljeva održivog razvoja, ne samo u organizacionom smislu i ne samo formalno, već smo krenuli suštinski, što znači fokus grupa u našem parlamentu koja je formirana 2017. godine je vrlo ozbiljno shvatila ovaj posao. Ja moram da zahvalim i predsednici Narodne skupštine Maji Gojković, koja nam je dala punu podršku u ovom poslu. Bez te podrške mi ne bismo stigli dokle smo stigli i ne bismo bili prepoznati kao zemlja dobre prakse u izveštaju Ujedinjenih nacija prošle godine. Upravo to je zbog činjenice da u našoj fokus grupi, koja ima 13 članova, koja ima 2 potpredsednika, 4 predsednika odbora, jedan broj poslanika, imamo ljude koji su entuzijasti, koji su ovaj posao shvatili ozbiljno, žele da rade i meni je jako drago što i danas sam izbrao da je 15 narodnih poslanika koje je na ovom javnom slušanju. Na prošlom javnom slušanju je bilo samo 3 narodna poslanika. To je već jedan napredak. U tome jeste značaj ciljeva održivog razvoja, jer ima jasne indikatore praćenja, a to je ono što nas može da meri u svetskim razmerama. Upravo gde smo učinili korak napred, a gde kasnimo. Znate, samo formiranje fokus grupe, za koju mi smatramo da je jedna neformalna grupa, ali ćemo insistirati da u narednom sazivu to preraste u odbor za održivi razvoj. To je bio jedan korak napred, imali smo mnogo više instrumenata da pratimo rad svih organa vlade, jer naša suština jeste nadzor i kontrola. Vlada provodi politike, naše je da iniciramo, da kontrolišemo, da dajemo savete. To će biti jedan korak napred i budite uvereni da ćemo na tome insistirati. Mi smo izvršili do sada 2 procene, odnosno 2 evaluacije 2017. godine među prvim zemljama koje su to uradile i konačno završavamo evaluaciju za 2019. godinu. Ona je pri kraju, mi smo juče i prekjuče o tome razgovarali na jednom seminaru u Vrdniku i budite uvereni da je rasprava bila vrlo kvalitetna i pokazala je veliku zainteresovanost članova fokus grupe da urade ovaj deo posla. Mi to nismo radili, mi smo radili po indikatorima Ujedinjenih nacija, to znači imali smo jasne pravce kako dalje da radimo. I ne samo to, imamo mnoštvo ideja koje ću vam i izložiti isto u ovom delu, a o čemu se ogleda? Mi smo svesni činjenice, vlada provodi politike i pozdravljamo i formiranje međuresorne radne grupe. I budete uvereni, nismo konkurenti, naprotiv, dogovaramo se, zajednički radimo i kada je gospođa ministar
tražila naše stavove oko ovog prvog nacionalnog izveštaja, mi smo poslali, što znači radimo koordinirano u smislu da tačno znamo nadležnost i odgovornost. To je vrlo bitno u ovom trenutku. Drugo, mi smatramo da fokus grupa, a kasnije odbor koji ćemo inicirati da se formira, ne može da radi poslove. Ona koordinira. Nadležnost praćenja ciljeva je na odborima koji već postoje. Ciljeva je 17, podciljeva je 169. Meni je jako drago, a prvi put sam to danas čuo, gospođa ministar je naglasila koji su prioriteti, jer mi ne možemo sve odjednom realizovati. Ti prioriteti su nam veoma važni, mi možemo sad dalje pratiti kako će oni biti realizovani, a od poslanika u Narodnoj skupštini imaće pomoć posebno u onom delu, jer da bi se nešto realizovalo, treba da postoje i materijalna sredstva. Mi smo i 2018. za budžet i 2019. davali amandmane. Moram priznati da amandmani nisu prošli. Ali mi ne odustajemo, mi ćemo i ponovo davati amandmane, tražiti da se značajna sredstva izdvoje za ciljeve održivog razvoja i da to bude naglašeno. Ne samo da kažemo sve se to podrazumeva. Radi se o kompleksnoj oblasti i budite uvereni da ćemo na tome istrajati. Da ćemo istrajati, to mogu da vam kažem zbog činjenice, kad vidim ove kolege kako smo juče raspravljali, video sam da oni imaju čak i više entuzijazma nego ja. Ja sam mislio da ga imam previše, međutim, moje kolege koji će se sve više uključivati, budite uvereni da ćemo imati vrlo dobre aktivnosti, da ćemo imati amandmane i da ćemo insistirati da u svakom zakonu, u ovim završnim odredbama stoji, da vidimo koje ciljeve zakon će da realizuje održivog razvoja. To je veoma bitno, jer ako mi u zakonima imamo da li su saglašeni sa pravnim tekovima Evropske unije, mi ćemo sada insistirati da to piše da li je usaglašeno sa ciljevima održivog razvoja i koji su ciljevi u pitanju. To će biti takođe jedan od indikatora kako se ciljevi održivog razvoja realizuju. No, mi smo imali višestruku ulogu. Jedna od tih uloga je upoznavanje svih narodnih poslanika. Budite uvereni da su svi narodni poslanici dobili ovu knjižicu. Svi su je, neko je pročitao, neko nije. Budete uvereni da ćemo stalno insistirati na tome i u odborima, i odbori više neće to raditi kolokvijalno, već će to biti i program njihovog rada da prate ciljeve održivog razvoja, sektorski, da prate određena ministarstva, jer to je onaj put koji mi vidimo. No, ono što želim da naglasim, a to je, mi moramo voditi kampanje, kampanje da upoznajemo javnost oko ciljeva održivog razvoja. Mi ćemo predložiti predsednici Narodne skupštine jednu kampanju na nacionalnom nivou, gde će predsednica biti predvodnik te kampanje, na čelu te kampanje. Zašto na javnom servisu ne bismo imali upravo razgovore o ciljevima održivog razvoja, stručne rasprave, i to je ono što ćemo sigurno insistirati. I druga činjenica o kojoj smo razgovarali, a to je da idemo kod lokalnih organa vlasti. Tu se mnoge stvari dešavaju, tu se dešava život i upravo ćemo tu insistirati da ne samo upoznajemo, već insistiramo kod lokalnih organa vlasti na realizaciju određenih ciljeva. Tu ćemo dati i pomoć, ali dogovorili smo se da pre svega upoznajemo mlade od obdaništa, osnovnih, srednjih škola i fakulteta. Faza upoznavanja će proći, ali mi hoćemo realizaciju. Ta realizacija, implementacija, kako se to kaže, je upravo to na čemu ćemo insistirati, jer mislimo da smo za ove 3 godine prešli tu prvu fazu, idemo u drugu fazu, da vidimo dokle smo stigli i šta nam još preostaje. Ja sam siguran, kad završimo ove kampanje i kad bude sve u redu, da ćemo napraviti Srbiju da bude bolje mesto za život, a to je u stvari naša osnovna funkcija. I upravo zbog toga mi ćemo i u inostranstvu, a mnogo toga sam govorio od Ženeve, Njujorka, oko cilja održivog razvoja i što smo mi uradili,
I mogu da vam kažem da smo čak istaknuti kao zemlja dobre prakse, jedino mi i Argentina, što je vrlo važno. Mi ne radimo samo u okviru Skupštine, pokušavamo da uvežemo i druge organizacije. Moram da naglasim da, na primjer, smo juče imali na savjetovanju i Državnu revizorsku instituciju, Zavod za statistiku, mi insistiramo da imaju jasne indikatore i da obaveštavaju i javnost, a i nas narodne poslanike. Drugim rečima, ovde u Skupštini će svi imati dobrog partnera za saradnju, ali i vrlo kritički nastrojene ljude koji će ceniti dok se stiglo u realizaciji onih prioriteta koje je odredila vlada Republike Srbije. Hvala vam na pažnji. Izvinjavam se, ja sam ustupio od svog govora, malo sam improvizao. Hvala vam. Zahvaljujem se svim učesnicima na uvodnom izlaganju. Naš prvi deo današnjeg javnog slušanja je završen, a sada otvaram diskusiju i zamolila bih vas da uzmete reč sa kritikama, predlozima, sugestijama. Biće nam dobrodošli. Narodna poslanica Nada Lazić. Poštovanje, pozdravljam sve prisutne da ne imenujem posebno. Ja, nažalost, moram da kažem da sam sa ovim do sada razočarana. Ja zapravo ništa nisam čula. Ja sam juče i preključe bila na ovoj radionici u Vrdniku. Ovde sam očekivala jednu prezentaciju gde će se videti ono što je radna grupa vlade uradila, pregled stanja, prioriteti. Ako je ovih šest prioriteta o kome ste govorili kao o prioritetima koje je spomenula premijerka, među njima nema trećeg stuba održivog razvoja, a to je zaštita životne sredine. Mi smo svedoci da unazad godinama u budžetu Republike Srbije se strašno mala sredstva odvajaju. 0,5% BDP-a se odvaja za zaštitu životne sredine. Ja ne znam kako će biti, sad je priprema budžeta za narednu godinu, kako će tu stvari izgledati, ali stalno se zaklinjamo, treći stub je upravo zaštita i koja je, videli ste iz ovih ciljeva, praktično prisutna u 5-6 oblasti. I tekako je važno da ona bude prisutna, ali ono, ako su ovi šest ciljeva koje ste vi spomenuli, da su prioriteti koje ističe premijerka, ako su oni naš stav, ako su oni prioriteti, znači mi smo negde promašili. Odnosno, radna grupa vlade je negde promašila. Ja sam, kažem, ovde očekivala jednu prezentaciju gde se to vidi da provučemo kroz oblasti, da vidimo gde se u pojedinim oblastima nalazimo i šta treba da uradimo, gde su nam slaba mesta, gde smo bili dobri, gde treba bolje da uradimo, ko sa kim treba više da sarađuje. Ja sam to očekivala da ću danas čuti. Međutim, mahom su to bile nekakva načelna razmišljenja i zato sam ja lično, nažalost, moram da kažem, razočarana. Hvala. Zaista ste u pravu, ja sam imala ideju da napravim prezentaciju, ali nisam znala za uslove, znači da ceo izveštaj predstavimo. Ja ću vas podsjetiti da je ovde mereno zapravo šest prioriteta vlade Srbije i da su u okviru njih integrisane sve tri, znači suština agende jeste da se omogući najzad da ne predstavljamo, ne počinjemo da razmišljamo isključivo po stubovima, nego da onda vidimo tačno kako se šta u kojim pravcima politike dešava i vi ste apsolutno u pravu. Ono što jeste, jeste da je zaštita životne sredine među ova tri stuba ovako posmatrani, tri činioca održivog razvoja, zaista u najgorem stanju. I to se u delu izveštaja vidi se u onom delu u kome se radi o sredstvima sprovođenja ili implementacije, zato što je između ostalog u celom planiranju IPA za naredni period, znači instrumenta pristupne pomoći i sredstava koje dotle dolaze i onoga što je iz svih ostalih sredstava bilateralnih i međunarodnih partnera ukazano, jeste da je nažalost za životnu sredinu zaista odvojeno apsolutno najmanje, da najmanje projekata, oni imaju indirektne efekte, recimo kroz cilj 7, zatim kroz cilj 11 i ostalo, ali kada se tiče recimo o životu na zemlji, znači ono, ili kada se radi o akciji za klimu, vi imate čitav ovaj niz ciljeva, ali da to nisu dovoljna sredstva i da se sada kreće sa novim programom za novi programski period gde je ključno mesto dato upravo zaštiti očuvanju životne sredine, biodiverziteta i svega onoga što je do sada bilo zapušteno. Znači, zapuštenje je posledica trade-offa koji je ovde priznat.
nastao je zbog toga što je bilo potrebno ostvariti prosto oporavak ekonomske održivosti Srbije, koji morate priznati da je bio u okolnostima u kakvim je bio, i intervencionističke mere. Znači, sve ove razvojne mere intervencije, nažalost, su dovele i do loših efekata u onome što je ostvarivanje ciljeva održivog razvoja koje pripadaju onome što je socijalna dimenzija. Nemojmo da zaboravimo ono što su činjenice smanjivanja izdavanja, da ne govorimo o onim direktnim oduzimanjima za razvoj koji se tiču penzionera, koje je pogoršalo životni položaj njihov, sve ono što je išlo sa smanjivanjem izdvajanja vezanim za čitav niz socijalnih namena i inkluziju i smanjivanje nejednakosti među različitim društvenim i ranjivim grupama. Znači, ovde je to pokazano kako je ova vlada 2017. godine, kada je preuzela kormilo, odredila da na šest pravaca integrisano sprovodi ove ciljeve sa svešću gde će morati da napravi onu vrstu, nažalost, loše pogodbe. To je ono što sam rekla, jedno se popravljalo, drugo se kvarilo. Ali ono što je sigurno možete videti u već ovom delu načina implementacije, proces dogovora sa Evropskom unijom u programiranju sredstava za naredni period jeste da je gro sredstava odvojen za projekte iz oblasti životne sredine. UNDP je takođe učinio i pokušao sa svoje strane da to uradi time što je u Srbiji uspostavio prvi program zapravo za ostvarivanje cilja 12, koji je ključni, znači održiva proizvodnja i održiva potrošnja i proizvodnja, koji utiče da se stvore ovi bitni preduslovi koji omogućavaju popravljanje efekata životne sredine, jer ja ću još jednom napomenuti, svi ciljevi su međusobno povezani. Oni imaju ove svoje primarne ishode sa tim što kažemo, ali pogotovo ovi 169 dometa su međusobno povezani i merljivi i daju efekte tamo možda da ih ne očekujemo. Znači, popravljanje stanja zemljišta, popravljanje stanja vazduha, popravljanje stanja vode i ostalo, to nije samo recimo cilj 6 voda, mislim zdrava pijaća voda i sanitarni uslovi. To je jedan od elemenata onoga što je cilj 15 život na zemlji. To je ono što je onaj element cilja 13, pardon, borba protiv klimatskih promjena, odnosno akcije za klimu. Znači, ovoga puta jeste, i ono što je veoma bitno, jeste da je Evropska unija učinila još jedan korak na inicijativu koja je pokazala da imamo ove defekte, a to je da je preuzela i da je zaključen čitav niz zapravo novih projektnih zadataka sa veoma jasnim odvojenim sredstvima za obezbeđivanje pripreme projektne dokumentacije i sposobnosti za velike strukturalne projekte na lokalnom nivou, koji su prvenstveno iz oblasti zaštite životne sredine. Tako da ja mislim da, i zaista mi je žao što ovaj izveštaj nije bilo moguće da vam predstavim u onim elementima koji su nalazi. Nalazi su, u jednom momentu predsednica mi je rekla kada smo sačinili ovaj dokument, a ona je rekla, a da li sve baš mora da bude toliko crno? Ima li ičega beloga? Ja sam joj rekla, ovo je sve belo. Znači, ovde nam omogućava da vidimo šta je. Jer odmah ću vam reći, ono što mislim da sam obavezna, pogotovo u ovom domu koji je kontrolan, jeste da vas upoznam sa onom što smo mi kao država bili obavezni da uradimo i mislim da to treba da znate, a to je da smo mi istakli oblasti u kojima smo, znači, šta su te naučene lekcije? To je ono što smo mi dali svodno u naglasima koji smo bili dužni i ono što je predsednica rekla, mi smo jedna od zemalja koja je odlučila da apsolutno izvesti prema onome što su smernice za dobrovoljni izveštaj generalnog sekretara. Znači, ne krijući ništa, po svakom delu ono što jeste tako kako jeste sa merilima koje postoje, da kaže šta je. I ono što su naučene lekcije koje su ovde iz celog ovog procesa, a ovo je zajednički proces, svi smo radili, neko više, neko manje, vlada je nepodeljeno odgovorna za neuspehe, uspesi su građana i to je jasno. Znači, pre svega da su naučene lekcije da je ekonomska i finansijska održivost zapravo i uravnoteženi budžet ono što je preduslov svih ostalih dimenzija. Kao što one povratno omogućavaju da se ova dimenzija održi. Zatim, druga naučena lekcija jeste da posle izazovnog vremena koji je iza nas, održivi razvoj pruža nadu za stvaranje uslova
jednakosti održivih mogućnosti za svakog i svuda u Srbiji. Mi smo ovoga puta princip da niko ne bude isključen, veoma jasno dali kao određenje državi. Znači, i vlada je u ovom momentu to prihvatila. Da li će to učiniti sledeća vlada, ja ne znam. Ono što je dobro jeste da ovaj izveštaj pokuša da obezbedi da ostvarivanje agende 2030, kao i evropske integracije, ne bude volja i nevolja u jednom političkom ciklusu ovih ili onih grupacija. Ako je to strateški pravac i prioritet zemlje, onda se naravno korekcije mogu vršiti, ali ne na taj način što se onda prioritet u jednom momentu kaže on više nije naš, nas to više ne interesuje. Znači, ovde je ideja bila sledeća, da sve ovo što preduzimamo, sve ovo prerastanje Srbije u održivost u kojoj više sva tri stuba će činiti zapravo jednu stabilnu građevinu koja se zove održiva Srbija, jeste prerastanje u održivost, ali to prerastanje u održivost ne vrši se zbog reči, zbog praznih priča, zbog navođenja ovo ili one brojke, nego zbog toga što u Srbiji zaista konačno jednom svako ima jednakost održivih mogućnosti. I za dostojno zaposlenje, i za školovanje, i za obrazovanje. Dali smo i izazove sa kojima smo suočili, veoma smo ih jasno pobrojali. Svaki vaš doprinos ovim izazovima bi bio veoma jasno dobrodošao. Ono što je za nas izazov i za ovu zemlju, kako postići garantovani dohodak u skladu sa finansijskim mogućnostima države, koji mora da onda garantuje i ekonomsku i finansijsku održivost i socijalnu održivost i obezbeđivanje održivosti i zaštita životne sredine. Osposobljavanje ljudi na lokalnom nivou za planiranje i izradu strateških investicionih projekata svojih sopstvenih i sposobnosti da uživaju pomoć. Kako za svu decu omogućiti obrasce za zdravo odrastanje, sticanje pravilnih navika i održivih stilova života, posebno kada je reč o onima koji su najudaljeniji od mogućnosti koje pruža porodica i sredina u kojoj su rođeni i u kojoj rastu. Stvaranje kulture i znanja zasnovane na digitalnoj pismenosti koje doprinosi stvaranju preduzetnog društva i povezanosti države sa svima. Pronalaženje modela koji će obezbediti šanse za razvoj i korišćenje potencijala svih generacija, posebno starih sugrađana koji čine 20,2% populacije, kako niko ne bi ostao iza kolone, a podsjetiću vas, recimo da je sada najugroženija generacija 75 godina i više. U Ujedinjenom kraljevstvu je recimo doneta odluka BBC-a da se ranije oslobođenim pretplatnicima za ovaj javni servis, koji su bili 75 godina i stariji, uvede ponovo plaćanje pretplate sa procenom da su oni platežni i da samo oni koji su najugroženiji ne treba više da plaćaju, odnosno da ostaje starije pravo. I naravno, kako osnažiti svakog pojedinca u Srbiji i obezbediti inkluzivnost i jednakost. I naravno, da odredili smo i oblasti u kojoj nam je potrebna pomoć. Mi smo smatrali da je Srbiji najpotrebnija pomoć podržavajućeg povećenog obima investicija, novi oblici investiranja, ulaganja i novih načina finansiranja održivog razvoja u svim dimenzijama su neophodni. Ovde zato sjajna ova ideja koja je rečena o vašoj ulozi i inicijativi. Zatim znanja, veština, tehnologija i posebnih partnerstava koje se kreiraju za razvoj generički održive karbonski neutralne cirkularne poljoprivrede i industrija. Na ovo je Srbija istakla i obavezala se u glavnim porukama i ovome, ako ćemo nešto da uradimo za životnu sredinu, a to je ovaj prelaz vrlo intenzivan i merljiv na karbonski neutralnu i tehnologiju i osnovne primarne proizvode, industriju i poljoprivredu, mislim da je to ono što je najveća odgovornost i staranje za zdravu zaštitu sredinu. Zatim, industriju održivih materijala, tehnoloških procesa, proizvoda, usluga, uključujući i finansijske, posebno podstičući za preduzetništvo pojedinaca i umnožavanje mikro, malih i srednjih preduzeća u sva tri noseća proizvodna sektora budućnosti, koji su jednostavno zadovoljavajući za standarde, uslove, ciljeve i ono što su utvrđeni dometi svakog od 17 ciljeva, njihovih 169 dometa, u sva tri činioca održivog razvoja. Ja se nadam da sam ovim pokušala makar malo da vam približim sadržaj izveštaja, da možete da procenite i svaka sugestija koju dajete, šta može da se učini, u kojim narednim koracima to uraditi. Mi smo i te naredne korake ovde, šta ćemo preduzeti, i mislim da je možda sada još momenat da vam predsjednica kaže koje smo to naredne korake, odnosno kao je međuresorna grupa, odnosno vlada se obavezala da odmah sa ovim izveštajem preduzima, mislim od kojih je prvi bilo zapravo ovo podnošenje vama,
zainteresovanim narodnim poslanicima, pre svega onoga što je do sada učinjeno u pogledu pregleda. Hvala vam najlepše na pažnji. Ja bih htela naravno da se zahvalim gospođi Lazić na komentaru. Javna slušanja su najkorisnija kad stignemo da pročitamo sadržaj i da o njemu porazgovaramo, stavimo primedbe, sugestije i tako dalje. Meni je sasvim jasno da je retko ko uspeo da pročita već završen izveštaj, ali vi znate koju dinamiku imamo u skladu sa očekivanjima UN-a i mi smo je prosto morali poštovati. Kod analize svakog pojedinačnog cilja postoje odgovori, čini mi se, na interesovanje i vaše pitanje. Izveštaj se može čitati na dva načina. Ako smo konstatovali da i dalje treba činiti mnogo na pravima populacije Roma u Srbiji i naveli da su oni među najsiromašnijima, da su nutritivni problemi kod njih ogromni, da su zdravstveni problemi i parametri lošiji nego kod ostalog stanovništva. Ako u izveštaju stoji da je obrazovanje još uvek neadekvatno, da još uvek 75% dece nema vodovod i kanalizaciju u romskoj populaciji, i to sve stoji u izveštaju. Samo ovo što sam do sada rekla je cilj 1, 2, 3, 4 i 5. Dakle, izveštaj se može čitati sa jednog malo drugog aspekta, jer mi smo prosto to sve konstatovali u izveštaju i izveštaj je prosto imao tendenciju da kaže mi do sada uviđamo da ima problema, na njima smo radili, ali smo, ono što sam tražila i nešto belo, istovremeno konstatovali da je to pre 5 i 10 godina bilo mnogo lošije. Prema tome, izveštaj može da se čita, da kažem, sa dve strane. Ako se fokusiramo ka čoveku, svakom čoveku od koga očekujemo da uradi više za ostvarenje agende, to znači za sebe, svoju porodicu, sredinu u kojoj živi, čovečanstvo u krajnjem slučaju, mi smo se zapravo potrudili zaista da poprilično faktografski, a u skladu sa zahtevom Ujedinjenih nacija sačinimo izveštaj koji ima preko 90 strana i koji u ovom momentu na prevođenju, jer se do 14. prosto mora predati. Rokove nismo zadali, mi dobili smo ih. Tako da, čini mi se da bismo se još bolje razumeli, da smo imali mogućnosti, ja, koja sam naravno u svemu vrlo učestvovala, nisam imala prilike da sednem pa da ga od početka do kraja lagodno pročitam i stavim, zato sam smatrala da će možda svako od prisutnih uzeti segment koji je najzainteresovaniji, ima najviše znanja, umeća, ideja i da ćemo možda i na taj način moći. Tako da mi se čini da u sledećim koracima koje neću sada čitati, ali odgovor na vaše pitanje je u sledećim koracima i u centralnoj strukturi izveštaja koja svaki cilj pojedinačno vrlo opisuje, mi to kažemo kroz aspekt viđenja mladih i viđenje SKGO-a, stalne konferencije gradova, ali imamo i komentare koji su pristigli iz ovih drugih izvora informisanja, tako da mi se čini da je to pravi odgovor na vaše pitanje. Mislim, možemo ga analizirati, ali prosto ne bih da zadržavam vašu pažnju, jer koje god pitanje da dotaknemo, ono je zaista pokazatelj pre svega uvida našeg da su toliko isprepletani ciljevi i da u zavisnosti od toga da li hoćemo da analiziramo samo socijalnu komponentu, mi smo se potrudili da pokažemo da izveštaj zapravo podstiče da sve tri budu komplementarne, zajedničke i jedinstvene. Hvala. Koleginica Ljiljana Malušić. Zahvaljujem. Poštovane kolege, koleginice, juče je bio seminar u Vrniku gde su baš ciljevi izneti i taksativno je nabrojeno šta je urađeno. Nije lepo reći da vlada ništa nije uradila od 2012. godine iz prostog razloga što je 2008. godine bilo otpušteno 400.000 ljudi. Znači, to nije samo 400.000 ljudi, već i njihove porodice. Otprilike milion i nešto ljudi je bilo bez hleba. Od 2012. do 2019. godine je zaposleno 200.000 ljudi, otvoreno 200 fabrika. Znači, ne možemo reći da vlada ništa nije uradila. Vlada je mnogo toga uradila. Nedovoljno za od 2012. do 2019. ali je istina da je nekada nezaposlenost iznosila 27%, danas je ispod 12%. To je istina. To su činjenice. Zatim, to je prva tačka, odnosno prvi cilj.
Druga tačka, odnosno peta u ovom našem, je rodna ravnopravnost. 2015. godine usvojili smo rodno odgovorno budžetiranje, znači vlada radi. I to je bio pomak koji se nikada do tada nije desilo. Nikome nije palo na pamet da se tako nešto uradi. Evo, vlada od 2012. do 2019. je i to odradila. Znači, smanjili smo nezaposlenost. Uradili ovo što nikada niko nije, odgovorno rodno budžetiranje. Radi se, to su već dva cilja. Obrazovanje mnogo bolje nego što je bilo. Svi segmenti su bolji, nedovoljni, ali radit ćemo na tome. Zato i postoji javno slušanje, da vidimo ko šta misli, šta smo zaista uradili. Juče je bilo rečeno da se spuštamo na nivoe, na lokalnu samoupravu, jer to je zaista život. Moj prethodni mandat je bio u lokalnoj samoupravi, gde smo moja uvažena koleginica Dubravka Filipovski, zatim Dušica, koja iz druge opštine radile projekte kooperativne. I to je urodilo plodom. Znači, mora se raditi na nižim nivoima. I to radimo, to je takođe pomak. To nikome nikada nije palo na pamet. Znači, i to se radi. Zatim, govorili smo o projektima i o tome da se projekti ne finansiraju samo iz budžeta, nego iz raznih izvora. Zatim, imamo evropske investicione fondove, svetske fondove. Treba samo da napravimo timove koje će raditi projekte. Postoji šablon i to ćemo uraditi, a već za koji dan gospođa Filipovski i gospodin Mijatović idu u dve opštine, to će biti pilot opštine, to su Svrljig i Soko Banja, znači i to radimo. Zaista ne treba reći da ne radimo, jer mnogo toga je uređeno, ja opet kažem, možda nedovoljno, ali se zaista puno radi. Hvala na pažnji. Hvala Ljiljo. Milanka Vukojičić, koleginica, narodna poslanica. Zahvaljujem, predsedavajuća. Uvažena ministarka, uvažene kolege narodni poslanici, predstavnici civilnog sektora, želim da vas sve pozdravim kao članica Fokus grupe i da najpre kažem da ovaj prvi nacionalni izveštaj ima po meni tri temeljna principa. Prvi princip je da je on potpuno realan, znači nije sve belo i nije sve crno. Pomaci su napravljeni i vrlo značajan pomak je napravljen i današnjim javnim slušanjem, jer mi ovome raspravljamo. Značajan korak je napravljen i na taj način što su svi odbori, sem jednog, skupštinski odbori, upoznali se svi poslanici tih odbora, upoznali se sa ciljevima održivog razvoja i o njima je razgovarano. Fokus grupa radi u kontinuitetu. Vaš izveštaj, sem što je realan, on je potpuno integrisan, odnosno on je potpuno međusektorski povezan. Apsurdno i nerealno je govoriti o jednom cilju, kao što je, na primer, cilj zaštita životne sredine, bolja zaštita životne sredine, ne znam sada, možda neću tačno citirati. Ciljevi su toliko međusobno isprepletani da ostvarenje efekata kod jednog cilja na direktan ili indirektan način doprinosi i ostvarenju drugih ciljeva. A šta je cilj vlade, odnosno šta je cilj nas kao narodnih poslanika? Bolji kvalitet života svakog građanina u Republici Srbiji. Prema tome, hoću da, znači, sa tog aspekta da pohvalim. Takođe, hoću da pohvalim prepoznavanje uključenosti i pune participacije mladih u ostvarenje ciljeva održivog razvoja. Hoću da pohvalim i uviđanje poteškoća. Zašto je važno uviđanje poteškoća? Da bi se na realan način sagledali, ali da bi se našli i putevi prevazilaženja tih poteškoća, izlaženja iz neke krize u koju se eventualno zapada u nekoj od oblasti, a znamo naravno da je borba sa poteškoćama, borba za bolji kvalitet života svakog građanina i da je to u stvari proces. To nije pitanje danas, pa sutra će i od sutra će biti bolje, nego je to pitanje i za danas, i za sutra, i za preko sutra, i za generacije koje dolaze i zato posebno želim da pohvalim uključenost i punu participaciju
participaciju mladih. U pitanju su i devojčici i dečaci, odnosno i muški i ženski pol, i čini mi se na jedan reprezentativan uzorak preko 2000, koliko sam ja sada shvatila, bilo je uključeno mladih. Šta hoću da kažem? Mi danas možemo da razmatramo ciljevima održivog razvoja upravo pre svega iz razloga što je Srbija kao zemlja postigla ekonomsku stabilnost zahvaljujući merama fiskalne konsolidacije. Znači, da nema ekonomske stabilnosti, mi bi pričali priču u prazno. Ekonomska stabilnost je preduslov da možemo dalje gurati priču i govoriti o ciljevima održivog razvoja. Sem ekonomske stabilnosti, moram da kažem da je od 2012. godine, odnosno posebno od 2014. godine, država u budžetu, a budžet je taj osnovni dokument, osnovni, iz njega, iz budžeta, kako nacionalnog, tako i lokalnih samouprava, proizilazi u stvari život svakog građanina i svakog pojedinca. 3 godine za redom beleži se suficit u budžetu. Znači, to je ono što je dobro. Smanjena je nezaposlenost, smanjeno izdvajanje iz republičkog budžeta penzionom fondu, jer je izdvajanje iz republičkog budžeta prema penzionom fondu bilo ogromno i gotovo neizdrživo, a smanjeno je na taj način što je povećana zaposlenost, i to posebno zaposlenost u realnom sektoru. Povećanjem zaposlenosti znači dobiju se veća sredstva i za penzioni fond. Takođe želim da pohvalim i prepoznavanje onih najranjivijih i najugroženijih društvenih grupa, a tu pre svega mislim na Rome, na osobe sa invaliditetom, ali na stare, ali takođe moram da pohvalim i te kako prepoznavanje vlade da onim, da kroz budžet onim lokalnim samoupravama koje se nalaze u dole na dnu, treća i četvrta kategorija, čini mi se, opredeljuju namenske transfere za razvoj usluga na lokalnom nivou kako bi svi građani bili ravnopravni i kako bi dostupnost usluga bila podjednaka kako u Beogradu, tako i u Priboju, u Prijepolju, u Kraljevu i drugim krajevima. Za sada toliko i sve pohvale, ovo je prvi vrlo značajan korak, a fokus grupa i naravno mi kao narodni poslanici pratit ćemo vaš rad. Još jednu stvar moram da napomenem, narodni poslanici kroz debate u Narodnoj skupštini, kroz zakone koji nam dolaze na debatu, i te kako posebno narodni poslanici iz Odbora za finansije i Odbora za privredu, i te kako povezuju zakone sa ciljevima održivog razvoja, bez obzira što smo mi na fokus grupi kao jedno od naših preporuka stavili da nadležna ministarstva treba da sem usaglašavanja sa zakonodavstvom Evropske unije u efekte zakona stave i koji je to cilj, koji se to cilj iz održivog razvoja postiže. Ali moram da kažem, znači, da Skupština u javnim debatama i raspravama i te kako povezuje zakon, odnosno narodni poslanici, sa ciljevima održivog razvoja. Želim vam sreću 19. jula u 17. jula, da, u Ujedinjenim nacijama. Hvala. Zahvaljujem, Milanka. Pa, kao što je i gospođa Štambuk rekla, mir i unapređenje institucija, a i s koleginice Milankim izlaganja možemo dodati i ekonomska stabilnost, su svakako 3 osnovna uslova za implementaciju ciljeva održivog razvoja. Želim da vas informišem da smo juče na radionici sa našim partnerima iz UNDP-a razgovarali i o konkretnim koracima za smanjenje siromaštva. Jedan od njih je, koje je gospođa Jelena Manić spomenula,
i dogovor sa kompanijom Deleuze. Praktično ona će biti prva na spisku da sve ono što oni bacaju, znači da se više ne baca, to su ogromne tone količine hrane, nego da se prosto pronađe način i mogućnost da se narodnim kuhinjama i drugim drugim institucijama i svim onim drugima kojima je potrebna hrana, da se to prosledi. I druga stvar, veoma važna, o kojoj smo razgovarali, neophodno je sada u ovom pristupu i ovim koracima uključiti i privatne preduzetnike, privatne biznismene iz Srbije u implementaciju ciljeva održivog razvoja. Tako da možda je ovih dva sata veoma malo vremena da vas informišemo o svemu onome što smo preduzeli i što radimo. Razgovarali smo i o tome da pojačamo našu medijsku kampanju i međuresorne grupe i fokus grupe, prosto da bi građani Srbije imali što više informacija o onome što radimo. Da li se još neko od učesnika javlja? Izvolite, Suzana. Suzana Paunović, direktorka Kancelarije za ljudska i manjinska. Bravo. Hvala vam. Najlepše zahvaljujem se Odboru za spoljne poslove na pozivu. Žela bih naravno i da čestitam gospođi Đukić Dejanović i timu koji je radio na ovom izveštaju. Pre svega bih pohvalila transparentnost čitavog ovog procesa, inkluzivnost naravno, što je izuzetno važno, i Kancelarija za ljudska i manjinska prava je učestvovala u radu radne grupe, dali smo svoj doprinos, ali ono na što bih želela posebno da ukažem i žela bih da informišem ujedno članove odbora i sve prisutne ovde. Dakle, Srbija kao država koja je ratifikovala osnovne međunarodne ugovore u oblasti ljudskih prava dobija preporuke od strane različitih mehanizama, pa i od strane Saveta za ljudska prava u procesu izveštavanja konvencijama, i imamo ukupno 392 preporuke. To su preporuke koje su stigle što od Saveta za ljudska prava, što od različitih mehanizama, dakle Ujedinjenih nacija. Poslednje preporuke su preporuke SIDA komiteta, koje se tiču borbe i prevencije diskriminacije nad ženama u našem društvu. Sve te preporuke su stavljene, dakle, u jedan akcioni plan, napravljena je dinamika njihovog izvršavanja, podeljeni su nadležnosti između resora, ali ono što mislim da je jako važno je da je svaka pojedinačna preporuka dovedena u vezu sa SDG ciljevima, da je svaka pojedinačna preporuka dovedena u vezu sa akcionim planom za pregovaračko poglavlje 23, i da smo zapravo kroz taj jedan mehanizam koji prati u ovom slučaju samo preporuke dobijene od strane Ujedinjenih nacija i ovih ugovornih tela, pokazali kako je moguće povezati procese i kako zapravo, ako se to bude uradilo na nivou svih ostalih politika koje realizujemo, i naredni naš izveštaj koji budemo radili može biti još kvalitetniji, zasnivati se na još boljim pokazateljima. Indikatore koje razvijamo za preporuke razvijamo zajedno sa civilnim društvom, i dakle, oni će jasno meriti napredak u ispunjavanju svake preporuke i jasno pokazivati gde je taj napredak se odrazio na SDG ciljeve. Mislim da tako možemo dostići ciljeve 2030, da nam ne ostanu mrtvo slovo na papiru, kao što se desilo sa najvećim brojem milenijumskih ciljeva do 2015. godine. Zaista mislim da je jako važno što je i Narodna skupština na ovakav način uključena u ovaj proces, što se podižu kapaciteti lokala takođe da prati ove aktivnosti. O milenijumskim ciljevima se malo govorilo. Javnost o njima gotovo da nije ni znala. Oni koji su kreirali politike su takođe malo vodili računa o tome. I jako sam zadovoljna i srećna i zaista daćemo svoj puni doprinos da se ovakav način rada na realizaciji ciljeva održivog razvoja 2030 nastavi, i zaista vam od srca čestitam na svemu onome što je do sada urađeno. Hvala. Hvala, Suzana. Takođe, pre nego što se još neko javi za reč, želim da vam kažem da će fokus grupa insistirati od ministara
da se u narednom periodu prilikom podnošenja tromesečnih izveštaja o njihovom radu nađe i implementacija ciljeva održivih razvoja. Na taj način svi resorni odbori koji su uključeni u sprovođenje ciljeva održivog razvoja će dobijati na vreme informacije o tome kakva je situacija. Znači, niti crna, niti bela, realna. Da li se još neko javlja za reč? Da li neko od vas ima možda još neki komentar od... Izvolite. Ja moram da se zahvalim pre svega svaka od ovih iznetih mišljenja, sugestija, posebno gospođi Paunović koja je izuzetno doprinula upravo onome što jesmo obavezni, zato što je ovo način izvođenja kroz ono što imamo kroz periodične izveštaje, jer je zahtevano da se svi izveštajni mehanizmi uključe. Nemojte da zaboravite, naš najozbiljniji izveštajni mehanizam jeste zapravo mehanizam koji mi imamo ovde u Narodnoj skupštini i gde je ovo jedan njegov deo, svi ostali su pritoke, ali ovo je glavni tok. I ono što jeste bitno, jeste ovo što ste istakli zapravo o svim ovim elementima samo uz jednu molbu. Ako možemo da više ne govorimo dole o lokalu. Ciljevi održivog razvoja ako nisu dole, nema ih nigde gore. Znači, ovo su namere. Ciljevi zapravo se ostvaruju i to je ono što je bitno, to je ono u čemu je ključno da se sve organizacije, zbog toga smo i pozvali, zbog toga ćemo posebno, obrađena su mišljenja i predlozi 28 nevladinih organizacija koje su se javile na javni poziv da iznesu svoju ocenu, to će biti poseban aneks u kome će biti izneti predlozi. Ciljevi održivog razvoja su za sve. Održivih mogućnosti, jednakosti održivih mogućnosti nema. Vlada je obavezna da stvori okvir i da taj okvir prilagođava i podešava ozbiljno mereći gde postoje nevolje i problemi. Ovo je za nas bilo bitno zato što ćemo moći sve ove sugestije koje ste rekli da uključimo u onaj deo koji će biti sastavni deo izveštavanja, između ostalog i na visokom političkom forumu, i ovog javnog slušanja i priloga koje ste dali, zato što ako ovaj proces nije transparentan, zato ako ne uključuje sve, onda zaista od našeg napredovanja ka agendi 2030 neće biti korak napred. I uz podsjećanje da neprekidno kroz proces evropskih integracija zapravo se ostvaruje zato što su naši ciljevi održivog razvoja potpuno integrisani u politike kao što je to i sa Evropskom unijom i da smo zapravo u ovome potpuno kohezivni sa Evropskom unijom, u ostalom započinje i stvaranje zakonskog okvira za kohezivnu politiku u Srbiji, da će zapravo ovaj deo lokala, kako vi kažete, biti već sada testiran za evidencionu osnovu na kojoj će taj zakon i njegov oblik predloga biti zasnovan. Prema tome, mislim da vam i ovo može u tom delu rasprave koje sledi doprineti, da vidite kako se to vidi iz ugla onih koji su svakoga dana obavezni, a svi oni koji su upravljali lokalnom zajednicom, svi oni koji su bili na onome što su ozbiljna zaduženja u lokalnim organima samouprave, znaju koliko je teško svakoga dana proizvesti efekt, da svaki pojedinac može da vas pita. Beograd je veliki. Postoje male sredine u kojima su, nažalost, oni koji se nalaze na vlasti, treba ih razumeti šta sve moraju da urade i šta se očekuje od njih i na koji način može da to sve postane jedna zajednička platforma upravljanja zaista onim što se zove vođenje održivog razvoja iz lokalne zajednice za lokalnu zajednicu. Najlepše vam hvala još jednom svima. Ukoliko više nema zainteresovanih, ja bih ovo javno slušanje zaključila uz konstataciju da, bez obzira na sve kritike ili samo kritike koje imamo, kada su u pitanju ciljevi održivog razvoja i implementacija ciljeva održivog razvoja, Srbija je prva zemlja u regionu, verujte, neću ići dalje, u našem bližem regionu situacija je mnogo gora. Hvala vam.